Dobar dragi gledoci, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je Dragan. Dragane, šta se desilo? Dobro večer, gospodine Dejane Zlatanoviću, ovo je strašno, evo o čemu se radi večeras, u stvari ne večeras, nego popodne negde oko 4 sata, pošao sam u Unikredit banku u Borči, jedna kola mi ceo dan bila ispred kuće tamo na putu u Zovči gde živim i mene su komšije opomenule, neko vas gleda. Ja kad sam izašao, ja sam primetio, oni su se sklonili, neka klinci, neka deca, neki ovako srednjoškolci ili su šta su. Ja sam preko na autobusu, prošli su drugi neki, to sam isto primetio. Druga kola koja su pratila autobus dok sam došao i bila su pred tom bankom, dok sam bio. Kad sam izašao Dejane iz te banke, ja sam krenuo ka pošti u Borči da nešto tamo treba sam neku uplatnicu da uplatim i tako dalje. Međutim, pored pošte postoje jedna prodavnica, Gomez se zove, i ja sam u toj prodavnici, gospodine Dejane, ušao da kupim malo neke salame i malo leba da pojedem, nisam jeo ništa i veruj mi, nisam evo danas dok pričam s tobom, nisam danas usta ništa ni stavio, to mi je tamo negde ostalo bačeno, on mi je pocepao tu kesu s namirnicama. I šta se sad dogodilo, izlazim iz te prodavnice, prolazim pored jednih kola da uđem u pošti Borča. Iz tih kola izlazi čovek, to su neka kola siva, mogu i da kažem registraciju u program. Možeš ako ste ubeđeni da su to tako. Evo ovako, bila je policija i policija je uzela broj registracije. Registracija BG1271SF. Čovek, gospodine Dejane, vi znate kako ja izgledam, mog rasta, ćelav u kratkoj crnoj jakni, belim trenerkama, crnim patikama, izlazi sa šipkom armaturom, ona osmica, jedno šipkom od metar i metar i 20-30, izleće i na mene, i kako je krenuo na mene, on kako je zamaknuo, on me prvo gurnio, ja sam pao i pao sam licem ka zemlji, on počeo da me bije po leđima, udari me 5-6 puta po leđa, ja sam nekako ustao od gurnoga, i od gurnoga njemu ispala šipka i počeo da bežim pored te prodavnice ka jednoj krivini. On za mnom i uhvatio neku praznu pivsku gajbu, koja odakle znam pa je ta gajba gde se tu kako našla, sa stepenica te prodavnice, bacio je za mnom na 3-4 metra, pogodio mi u leđa, ja sam i kako sam prelazio pešački prelaz, izgubio, ja sam pređao drugu, izgubio sam ravnotežu i pao me, tu su stigu i počeo bije po kolenu. Da. Halo. Čujem, Dejane. Samo halo. Čujem. E, možete od ponovo, izgubilo se u trenutku tom, šta je udario vas je šipkom i šta je bilo? Jeste s njima jedan udario šipkom ispred te pošte? Da, jesam i. E, 5-6 puta mi udario šipkom ispred pošte, ja sam ustao, ispred pošte sam Dejane ustao, krenuo da bežim. Natrag odakle sam došao ka pošti, krenuo da bežim u istom pravcu natrag, prošao pored te prodavnice iz koje sam izašao i krenuo sam da preko jedne ulice pređem da bežim na gore, međutim on je uzeo bila je tu neka gajba na nekih stepenica, prazna pivska gajba, ne znam odakle se tu našao, on je uvatio tu gajbu, bacio za mnom, udario mu po leđima, ja sam izgubio ravnotežu na sred pešačkog prelaza, na sred puta sam pao. On je naletao tu na mene, po drugi put počeo me bije šipkom i to po desnoj nozi, po butini, po kolenu, udario mi isto tu 4-5 puta, 6 puta koliko. I tu su ljudi neki naleteli, troje muškaraca mojih godina i tri neka omladinca, mladića, naleteli na njega i on kad video šestoro njih, on uzoru šipku, ubit ću ja njega, sad nisam mogao da završit ću sreći put. Jedan stari čovek ga pita što pomogu čoveču, ubi čoveka. Kaže, znao što sam ga tukao, mnogo, kaže, priča po internetu. To sam čuo. Mnogo priča po internetu. I onda je on otišao se u ta kola, izgubio se na negde, gospodine Dejane Zlatanoviću, dve devojke, jedna je zapisala broj kola, druga devojka pozvala policiju, nisam ja zvao policiju, policija je zvala neke pravaznice koje su to se skupili već pravaznici, policija je došla sa nekih 10 minuta zakašnjenja, on je već bio pobegao, uzela je izjave od mene, uzela je moje podatke, videla je
uzela izjave tu od nekih očevidaca, ima tu i nekih svedoka i tako dalje. Ja sam pretučen, jedna prolaznica, jedna žena službenica iz pošte u Borči, koja je izašla da vidi, kroz prozor su videli tu tuču i tu galamu, ona svojim kolima me prebacila u dom zdravlja Borča i tu me žena ostavila i hvala joj, i da vam kažem, i meni nisu hteli da pregledaju, jer nemam zdravstvenu knjižicu, što nemam, nisu hteli da me pregledaju. Ja sam bio sve do pre 40 minuta, evo, jedan naš prijatelj Srđan Kostić, onaj dečko što je bio tu pored mene kad ste me snimali, on je došao čovjek tu kod mene taksijem, evo ja sam ovde ispred skupštine sam ovde došao i sad tu malo trenutno stojim, šta ću nadalje vidjet ću, evo, velike bolove trpim, nije mi dobro, mnogo povređen sam verovatno, sad kako će ovo da bude, ne znam, i da vam kažem, gospodine Dejane Zlatanoviću, za nadalje plaši se za svoju sigurnost i pazite, oni će ići da me ubiju, da me osakate, evo to, evo ja sam, u zadnjih 20 dana sam dobio pretnje od, jer ja dugo godina živim na toj levoj obali Dunava, od više od 20 raznih ljudi koji mi pričaju, čoveče, šta radiš, šta pričaš, pazi se, tako i tako će biti, tako i tako će biti, da ne pričam sad uživo u program, koje su mi sve, pazite, dobronamerne su mi kritike uputili, čuvaj se u tom smislu i hvala im, eto, do sad sam se čuvao, pričali su mi ko mi šta gde kako sprema, ja sam izbjegavao neke zamke, međutim, evo, desilo se da, i da vam kažem, idu za mnom, markiran sam, idu za mnom kao po besnoj psi, izvinite na izrazu. Da li, Dragane, mislite da je to zato što ste prvi otkrili javnosti kako SNS raketira? Jeste, upravo, pa ja mislim da i zbog toga, i dao sam jedan intervju gospodine Zlatanoviću, ovom vašem jednom kolegi, neki Citizen Info, i njemu sam tu nešto rekao, i eto, zbog toga to otprilike se, ja mislim da je to, jer oni svi oni gledaju i oni su rekli da će mi se krvi napiti. Eto, rekli su da će mi se krvi napiti, nije za gospodine Zlatanoviću da ne pominjem neka imena, ne bih hteo da ne pominjem neka imena, znam i ko mi preti, da ne pominjem imena, eto, znam ko mi preti, to su jurišnici i ljudi za prljave poslove SNS-a na levoj obali Dunava, Bosanci, to su ljudi ovoga propalog, ovog hostoplera, bivšeg predsednika opštine, ovog mafijaša, ovog Jovičića, ne znam kako se zvaše, da li Aleksandra, da li kako, neki od njih, i uglavnom su bili oko njega u tom opštinskom odboru Pavlova. Ti ljudi koji mi prete. Ništa, Dragane, mi ćemo objaviti ovu priču, držite se i objavi i saznači javno šta se dešava. Hvala. Kažite mi, gospodine Zlatanoviću, da li da odem ja sada do urgentnog centra, da li smem da odem gore, da se pregledam? Da, ja naravno, pregledajte se da bi imali dokaz da je na vama učinjeno to zlo. Hvala. Živjeli, hvala, prijetno. Prijetno.